Dobar dan i dobrodošli u medija centar stadiona Rajko Mitić na promociju našeg novog i velikog pojačanja, Johna Ruiza, koji je upravo potpisao trogodišnji ugovor sa našim klubom. Johna ćemo predstaviti i poslovni direktor našeg kluba, gospodin Stefan Pantović, kome ću sada dati reč. Johna. Dobar dan svima, hvala vam što ste došli u ovom broju. Imam veliku čast da predstavim naše jedno najveće pojačanje u prelaznom roku, na koje ozbiljno računamo u utakmicama za kvalifikacije za Ligu šampione, regiona. Ime naše profesionalne John Hajra Ruiz, rođen je 10. januara 1994. godine. Siguran sam da ste u poslednjih nekoliko dana imali priliku da saznate mnogo više o njemu, dok je samo postojala najava da će potpisati za nas. Ukratko, on je ponikao u najvećem klubu u domovini Deportivo Saprisa, za koje je debitao 17 godina. Iste godine nastupao na svetskom prvenstvu za igrače od 20 godina, te je dao 3 gola, iako je 3 godine mlađi od većine protivnika koji su nastupali na tom prvenstvu. Prešao je u tadašnjeg francuskog šampiona Lille u januaru 2012. godine, čim je napunio 18 godina. Bio je na pozajmicama u međuvremenu u belgijskom Lusconu i Stendeu, a prošle sezone imao profesionalni ugovor sa klubom koji je prošle godine, odnosno pred prošle sezone, igrao finale Ligi Evrope Dnjepropetrovski. Najbolje se snalazi na poziciji krilnog napadača, može da odigra i kao najustvoreniji igrač u formaciji 4-2-1. Od igračkih karakteristika je krasna brzina, borbeni duh i odličan udarac. Za reprezentaciju Kosta Rike, po mojim informacijama, igrao 4 utakmice i dao 1 gol. Hvala. Sada ću zamoliti Johna za njegove prve utiske po dolasku u Crvenu zvezdu. John, please, your first impressions. First impressions. Creo que es un equipo grande que ha hecho sus cosas importantes en Europa y pues nada más tengo que agregar que vengo a apoyar al grupo lo más que puedo. Osjećam se veoma lepo što sam došao u jedan veliki klub koji je učinio velike stvari u prošlosti u Evropi i trudit ću se da pomognem ekipi koliko god mogu. Hvala. Sada ću zamoliti gospodina Pantovića i John Ruiza da potpišu ugovore koji su pred njima. John, just look a little bit at the camera. Sada možemo preći na vaše pitanja, samo ću vas zamoliti da se prethodno predstavite i kažete ime redakcije iz koje dolazite. Izvolite. Nikola Stamenić iz žurnala. Da li je pre dolaska u Crvenu zvezdu se možda konsultovao sa Markom Bašom, bivšim saigračem iz Lille? Tenía buenas impresiones del equipo de acá y sabía que pues es un equipo grande, entonces quieren ir a aportar lo máximo al club. Nisam pričao sa Markom, imao sam već dobra informacija o klubu, da je jako veliki klub, tako da ću se truditi da dam sve od sebe da pomogu dalje tom klubu. Hvala. Izvolite dalje. Aleksandar Radnić, Kurir. Pa, pitanje je, bio je tražen u ovom prelaznom roku i od nekih, što se kaže, klubova koji bolje finansijski stoje nego Crna zvezda. Šta je odlučilo da dođe u Crnu zvezdu? Da li su to te sportske ambicije i napad na Ligu šampiona? Odlučio smo da je jedan
Primero, que acá el proyecto me interesó mucho desde el primer minuto que me hablaron de lo que tenían planeado. Segundo, creo que el agradecimiento, perdón, a todas las personas que me contactaron para venir acá. Y bueno, creo que lo principal es que el club tiene un proyecto grande para ahora. El objetivo a corto plazo más importante es poder clasificar a la Champions League. Y bueno, luego poco a poco ir en busca de campeonato. Znači, najvažnije u svemu je bilo što klub ima veliki projekat i plan da uđe u Ligu šampiona i to je kod njega bilo presudno i verujem da može da se uklopi u ceo taj projekat i celu tu priču. I također se zahvalio svim ljudima koji su ga kontaktirali tokom celog ovog perioda i bili su jako ljubazni prema njemu i to pa zbog toga je doneo ovog treću zvezdu. Hvala. Ako sam ja tu da parafraziram njegovog agenta s kojim sam imao prilike da pričam poslije nekoliko dana, svi su pričali isključivo o novcu, a jedino je Crvena zvezda pričala o fudbalu i o tome šta se očekuje na terenu. Tako da je to bilo jedna od presudnih stvari. Hvala. Izvolite dalje. Turski mediji su ga najavili kao pojačanje Kajzerija. Naravno, sada je Crvena zvezda. I koliko je bilo to ozbiljno interesovanje Kajzerija? No, most of course, the guy is real. I just want to know the city of Sayyid. I want to say it. Sí, era algo muy serio. Ellos estaban pues apostando fuerte para que yo fuera a jugar en Kayserispor. Pero bueno, creo que los objetivos acá me interesaron más. El proyecto era más interesante acá. Entonces, a partir de ahí tomé la decisión de venir acá y pues como objetivo principal, pues lo primero era estar en un club grande y buscar objetivos personales y grupales. Bila je veoma ozbiljna ponuda, ali ipak ga je mnogo više privuklo ovaj ceo projekat oko Lige šampiona i prosto želeo je da više se pronašao u toj celoj priči u tom projektu nego što ga zanima koji postoja novac. Hvala. Izvodite dalje. Izvodite. Aleksandar Gledović, Potsar Sport. Može da malo se vratim na vreme u Lilu, kada je trenirao sa Zarom, pa je on, Joe Colom, da li je pokupio nešto od njih, komu je uzor od njih, šta je naučio za to vreme u Lilu? Se potrebe samo pokoji, on da smo radu ponu na Zaru, Joe Colom, jesi ja sam primio razlog je... Pues lo primero que aprendí de ellos fue entrenar siempre bien, querer prepararse al 100% antes de cada partido. La mentalidad fue algo sumamente importante porque me demostraron que eran jugadores sumamente ganadores. Y bueno, a partir de eso pues cambié un poco mi mentalidad que tenía antes y ahora me gusta ser un jugador con mentalidad ganadora y que le gustan los objetivos, entonces aprendí mucho de ellos en ese sentido y también pues la experiencia que ellos me transmitieron fue importante. Najpre sam naučio da treniram mnogo više i da treniram dobro, da za svaku utakmicu dajem 100% svojih mogućnosti. Značilo mi je mnogo vreme provedeno sa njima jer su oni pobednici i samim tim i meni se nekako promenio mentalitet. Sad ja mnogo više imam te pobjedničke ambicije da igram bolje i da imam tako više ambicije. Tako da cijelo to iskustvo njihovo koje su preneli na mene mi je bilo veoma tačno. Hvala. Zovite dalje. Amir Jurečić, televizor za gospodina Pantovića. Da li očekuje još neku promociju do kraja nedelje? I drugo pitanje je da li je novac za pojačanje obezbeđen već u napred nekom ugovorenom prodajom fudbalera koji su trenutno na Crvenoj zvezdi? Pa prvo ću da odgovorim na ovo poslednje pitanje koje ste postavili. Suština svega je što danonoćno radimo na tome da minimalizujemo mogući rizik, odnosno situaciju, da ne dođemo u situaciju da ne možemo da isplatimo igrače, tako da sigurno da je to predmet
rada u klubu i da se to odvija na pravom planu, odnosno da sigurno ne sledimo skrštenih ruku u smislu obezbeđenja novca, a što tiče predstavljanja, to moram da podsjetim da sam ja ipak zadužen za ovaj osobni deo, tako da to morate da pitate ljudi iz sportskog dela. Nažalost, sportski direktor Blažo Vasavljević nije bio tu, tako da on je trenutno na pripremama, tako da ja verujem da ako bude bilo u sledećih nekoliko dana, bit ćete obavešteni, a sa druge strane treba imati u vidu da je fudbal takav kakav jeste, da ništa ne može sa sigurnošću da se kaže dok ne bude stavljen paraf na posljednju kopiju ugovora. Hvala. Aleksandre? Na kojoj poziciji najviše voli da igra i gde je najčešće igra u prethodnom periodu? Gde je posljednja pozicija na sudavljena? Pues son las tres posiciones de adelante, me gusta mucho, por la derecha, en el centro o en la izquierda me puedo acomodar bien, puedo ser funcional en cualquiera de las tres. Snalazi se dobro na bilo koje tri pozicije u napadu, osjeća se dobro pomoć i veruje da sa sve tri pozicije može da doprinese dosta. Hvala. Karina? Pa možda pogledao neku utakmicu Crvene zvezde iz prošle sezone i da li se plaši konkurencije na njegovom poziciji igraju Kata i Plavšić, Srnića u planu, verovatno dovođenju još jednog igrača. Sam Mirando, da sam patrilo sa Antezijestri Europa. I otra pregunta, si tijem sve ideo da kompeticijom šakno kopenje, da možda dobro skupo Kata i Čelašu Plavšić. Creo que lo más importante es poder entender el fútbol del equipo. Después de ahí creo que la competencia sana es buena siempre, porque uno tiene que mejorar y bueno, he mirado algunos partidos y sé que es un equipo ganador y por eso estoy acá, porque tengo mentalidad ganadora también. Najvažnije mi je trenutno da razumem sistem igre i uvek je dobro imati zdravu konkurenciju. I ja sam gledao sam neke utakmice Crvene zvijezde u prethodnom periodu. Ana? Da li je svesna možda pritiska koji se očekuje njega ovde? Verovatno je dolazi kao najveće pojačanje u ovom prelaznom roku. Vidjet ćemo šta će biti sa ostalim. Očekuje se verovatno da pravi prevagu u evropskim kvalifikacijama. Sa sveta smo presión, ¿no? Me siento halagado, me siento contento por estar acá, pero presión creo que no tengo que tener, es lo que me gusta hacer, jugar al fútbol y pues bueno, si los directivos me dan la confianza de estar acá, pues lo mejor que puedo hacer es devolverlo con buen fútbol y con las expectativas que ellos tienen, pues llegando a hacer lo que ellos quieran, sin presión, creo que es lo mejor. Ne osjećam nikakvu vrstu pritiska, već osjećam veliko zadovoljstvo jer je to ono što volim da radim. I pošto su mi ukazali šansu u ovako jednom velikom klubu, sve što želim da uradim jeste da vratim poverenje i da opravdam sva ta očekivanja koje ljudi navijači imaju od mene. Izvolite. Da li se nadam da ćemo gledati Tosko Čadarska za reprezentaciju i očekuje li Mundijal u Rusiji 2018? Bueno, pues estar en la selección es algo que todo jugador quiere. En su momento estuve, por decisiones técnicas no volví más, pero creo que lo más importante acá es ayudar al grupo y lo de la selección vendrá solo. Lo más importante acá es que puede ser Estrella Roja. Confío en mí y nada más queda de agradecimiento para mí y devolverlo haciendo las cosas bien. Nacionalni tim je naravno san za svakog igrača i željamo naravno da se vrati. Bio je u jedno vreme u selekciji, ali iz tehničkih razloga nije više tamo, ali trenutno razmišlja o tome, sada mu je najvažnije da pomogne Zvezdi i posle toga da vidi kako će se stvari odvijeti. Hvala. Da li ima još pitanja? Koliko nema, hvala vam što ste bili.